Frizerski atelje Dragan, sterilno sokače bez broja. Lagano koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Pored standardnih usluga, pružamo kompletnu negu kose koja podrazumeva dubinsku negu, hidrataciju, prokeratinski i tretman botoksom. Pored frizerskih usluga u ateljeu Dragan radi se profesionalna šminka za sve prilike, kao i manikir. Frizerski atelje Dragan. Oktobra 2000. godine, znači ono previranja i šta je bilo i tako dalje, ja dođem, nešto se muvo po gradu i dođem, 2. oktobra je valjda bio ponedeljak, 5. je bio četvrtak, znači jeste tako prike. I dođem kući i bila je na BK televiziji neka emisija Svećice i sveće se zvala. To je otprilike tipa dogodilo se na današnji dan. Neko je umro pa kao sveća, a neko je rođen pa svećice i tako dalje. I ja koji u to vreme zaista nisam gledao televiziju, a posebno nisam gledao BK i tako dalje, ja ko omađen uključim, sednem i gledam Svećice i sveće. I kreće, ovaj speaker govori, na današnji dan 1949. godine u Vršcu otvoren je stadion, ja ne mogu da verujem šta gledam. I ugledam mog oca, i ugledam mog oca u beloj konjičkoj uniformi na tribinama. Pa mislim, sada, ni pre, ni kasnije, nikad više u životu, nego baš tog trenutka. I ja kažem, zar ima nešto? I tako dalje. E sad, moji su se, nažalost, kad su došli u Beograd, da, Beograd je učinio svoje i tako dalje. Metropola, veliki grad, jeste. A o životu vršačkog dela moje familije, ja sam napisao čitav roman, mislim, pod naslov Hovera. To ste romansirali, znači. Hovera Tane Zone i taj moj roman se uglavnom bavi sudbinom moje majke, znači njeno detinjstvo, tu u okolini Vršca, dolazak u Vršac, onda prelazak u Beograd, odlazak u Nemačku, tako dalje. To je poklon za vašu majku zapravo, jer tako, od sina, koji nije jedinac. Imam još dva brata. Da, da, jedan je nažalost umro među vremenom. Ali šta je bilo? Ona je meni razne priče pričala tokom dugog niza godina. Ona je nekoliko navrata htela, živjela ovde s jednim čovekom u Vršcu i htela s njim da zasnuje porodicu. Pa je onda on imao tragediju, mislim, čitaoci romana će to verovati videti, i to su istiniti događaji, samo sam ja tu poneko ime malo zamenio, čisto da me neko ne juri i tako dalje. A to novinarska opreznost? Pa malo tako. Jedan nemački pisac, mislim, Ulf Tim se zove, on je rekao, kaže, o porodici možete pisati slobodno tek kad su svi umrli. Znači, nema šanse da se neko ne pojavi na vratima. Da uvek ima onda neko pitanje i tako dalje. Tako da, kažem, to je ta moja neka veza sa Vršcom. Pa to je u stvari pupčana veza. Pa jeste, tako mi, pa rođen sam tu. E sad, do 6. godine, do moje 6. i 7. godine, mi smo dolazili preko leta u Vršac. Naša baba, oni su živjeli, to ulica se tad zvala, ovoga, kako se zvala, nije Kosta Abraševića, tu je negdje... Moguće, tu je u Abraševićevoj i vaše porodilište bilo, sad više nije tu. Moguće da je Abraševićevoj, to je gledala na park ulica i na onaj Jovanov potok. Tu je, da, tu su priki bili. I ja sam kao mali, mi smo preko leta tu provodili vreme. E sad, moja baba je bila vrlo zanimljiva. Majčina majka. Ona iz nekih svojih razloga nije htela da govori srpski. I stalo se govorilo kao ona to ne razume. Mađarski se. Samo je pričao, i pričao se u kući mađarski. Međutim, šta je bilo? Kad je ogovaraju tamo komšinici, sve ona čuje, ali ne reaguje. Onda je bila iskusna žena i tako da. I ja sam realno gledano do svoje neke 6. i 7. godine sa babom razgovarao na mađarskom. Ali to je bilo ono, hoću kakim, neću kakim, hoću jednom, neću jednom, taj nivo razvoja. Međutim, kad su se moji roditelji razveli, ja i brat, na kraju smo sva tri ostali sa ocem, majka je imala dalje svoju dramu koju sam ovde opisao, tako da smo mi te kontakte prekinuli i meni je strašno žao bilo zbog toga, posebno zbog te babe koju sam baš volao,
A onda se desilo to da sam prvi put došao 68. godine kad je ona umrla. I seća se, evo sad smo bili pred hotelom Srbije, mislim da je i tad tu bio hotel, ne znam da li izgleda ovako kako sad izgleda, ali znam da sam pitao, oni su živeli u Dalmatinskoj ulici, to je negde tamo prema Beloj crkvi, pa zadnja ulica, zna, i ono, i pitam ja tu neke momke, a ono došao ja iz Beograda u našu bolnicu, ko se za sahranu, kako treba, znaš, šta je. Dress code. Da, pitam da li znaju gde je Dalmatinska ulica, a jedan momak onako pogleda, kaže, šta ćeš tamo, tamo nema nikakva banka da opljačkaš. Tako da je meni prva, ja kao izgledao neki. I tako da mi je bilo žao tu ženu, onda je dugo tu živela naša tetka jedna u toj kući, baš u toj Dalmatinskoj ulici, i nju smo redovno posjećivali, ona nije imala svoje dece i strašno volala decu svojih, od svoje braće i od moje familije, majke, tako, od familije, i tako da kažem, kad se to sabrao, pa onda ona umrla, pa jedan njen muž umro, pa drugi moj, tako da kad se to sabre, imam te, kažem, tih grobova. Tih grobova, znači deda, baba, tetke, ujaci, sve ove. Jer upravo je u prvoj fazi nastala Don Juan, odnosno Branič kula. To je inače francuska reč koja znači tamnica, jer je kao najbezbedniji deo kule moglo da se tu drže zatvorenici. Inače, prosečna debljina zidova ove najjače kule iznosi 2,5 metra. Takođe, u prvoj fazi je izgrađena i cisterna u najbezbednijem delu, koja se nalazi između glavne Don Juan kule i palate u produžetku, koja je imala spratnu konstrukciju i dve prostorije, gde je jedan deo se koristio kao kuhinja. Inače, u samoj kuli su živeli ljudi, martolosi, plaćenici, i to je služio drugi sprat, gde se nalazi kamin, odnosno peć. Takođe, ona je u današnje vreme preimenovana u Vršački zamak, jer je ovo sve oko nas, osim glavne kule, bilo pod zemljom. Tako da su ovde bila iscrpna arheološka iskopavanja od 1997. do 2002. kada su otkriveni drugi obrisi, i onda kada su uvideli da je ovo mnogo veća fortifikacija pored ove glavne kule, a što je sve bilo pod zemljom, preimenovano je u zamak. Tako da današnja fortifikacija, Vršački zamak, obuhvata širinu oko 21 metar, a dužina je 58 metara. Znači, pregradni zid je delio dva dela dvorišta, a ulaz je bio sa severne strane. Takođe, što se tiče istorijskog dela, prvog pomena Vršačke kule, on datira iz 1323. godine, kada je bio u posedu ugarskih kraljeva, i upravo je ona služila kao karaula, odnosno kao kontrola puta u sistemu fortifikacija prema Temišvaru, jer se sa strane vidi Dunav. Tako da upravo je znalački iskorišćena konfiguracija terena. Inače, tada je Banat bio ređe naseljen. Razlog tome je zato što je ovo područje bilo močvarno. Inače, krajevi ovi tada Južne Ugarske bili su relativno razvijeni iz razloga zbog kulturnih i ekonomskih veza sa samom Vizantijom. Pre toga, sam grad Vršac se prvi put spominje pod ugarskim nazivom Eršomljo 1227. godine, kada je postao kraljevski posed za vreme ugarskog kralja Andrije. A smatra se da je neka inicijalna kapisla za osnivanje ovog kamenog utvrđenja bila posledica mongolske najezde koja je pogodila ove prostore Ugarske
1241. odnosno 1242. godine. Poučen tim iskustvom, devastacijom, ugarski kralj Bela IV. U narednim decenijama naređuje da se izgrade utvrđenja od kojih je jedno ova naša Vršačka kula. Znači, ona se nalazi i na grbu grada, a inspiracija je bio i Banatski ustanak iz 1594. godine. Tada je osvojen od strane Turaka 1552. godine jedan veliki masovni ustanak u čijem su kontekstu spaljene i mošti Svetog Save na Vračaru. Inače, sama naša kula se nalazi na čuvenoj Lazarevoj karti koja pripada UNESCO baštini. A gle sad, šolje, čaše i ostalo. Ništa lepše, a gle koji izbor. Hoćeš da piješ vino, hoćeš da piješ rakiju, hoćeš da piješ kafu, hoćeš da piješ kuvanu rakiju, hoćeš da piješ belu kafu. Pa ajde i vodu ako hoćeš, aj šta sad, mislim, može. A gledaj, za sve ima. I krigle, i šoljice, i sve su lepo nacrtane sa našim vrštanskim motivima i uopšte raznoraznim lepim ukrasima. Ne samo što ćeš da lepo piješ kad dođeš kući, sebe radi da kupiš, ili da kupiš nekome da pokloniš. A i to što ćeš da pokloniš, nego sve ovo lepo, em što je lepo, em se lepo još i upakuje. Pa imaš ovde raznorazne slanike i pribor za jelo, da ti astal bude reprezentacija jedna, razumije. Satovi. Zašto satovi? Raznih satova, i starih i novih, i malih i ovih velikih. Tek da znaš da li je došlo krajnje vreme. A gle ovo, magneti. Jel tako? Magneti, to je sad hit. Pa kogoda negde ide, gde goda ide, to mu nekako dobro dođe da kupi te magnete. Zašto? Zato što su slatki, mali, lepi, a ovde imamo jako lepe magnete i svi su vrštanski. Hoćeš znamenite kuće na njima, hoćeš naše crkve, hoćeš panorame, hoćeš znamenite zgrade. Sve ima i sve vrštansko, znači da znaš gde si bio kad dođeš kući da doneseš magnet i šta da radiš s njim. Pa kako da ne kupiš magnet? Magneti su izmišljeni za frižider i zamrzivače. Svi kući imate više komada, da li frižidera, da li zamrzivača. I zemti frižider i zamrzivač bez magneta. A ovakve ukrase čovek samo da poželi. Raznorazne lepe keramičke figurice. A šta je tu sad štos? Štos je što ovde ima jako malo ovih novih, jer se to više i ne pravi. Ovo sve što vidite ovde je staro jedan vek, ako ne i dva. Znači i rariteti, lepi. Sećate se kako nekad bilo imate kredenac, pa metete u kredenac svašta da se vidi za stakle ili na milje, onako, razumeš? Svi imate milje, hvala Bogu, samo vam fale lepi ukrasi. Gde? U našoj prodavnici. Možda je dobro što su ove šume malo tu raskrčene, ovo rastinje, sad ima vidik puca. Ali nije dobro zbog erozije. A zbog erozije nije da. Dobro, da. A valjda će ljudi da zasade nešto drugo i da posade. Nije dobro što kažete da, ali... Čini mi se da smo u eri sečenja drveća. Da, kako je krenulo. Ali dobro, sve ima svoj vek, je li tako? To je tačno, samo treba da se sukcesivno i sadi. Sve što se poseče, isto toliko treba i da se poseče. Istovremeno, da. Što kažete, paralelno, to bi bilo najidealnije. Da, da. Evo, neke nove klupe su ovde postavljene. Samo polako da možda i snimimo. Znači,
Do juče su tu bili patrljci, evo sad je varoš izgleda uradila... Opština. Opština, da. Uradila ono što smo očekivali, da postavljene su klupe i postavljene česma. Su... Evo česma. Konačno česma za osvežavanje. Dobro je. I sve je u stilu kule. Ovo je jedan od najopterećenijih turističkih puteva, zapravo, staza. I on bi trebalo da se održava. Ali eto, kad stigne na red. Dobro, a morat će sad kad se uradi ovaj put od sedla pa na gore, morat će ovo da se uradi. Morat će da se rekonstruiše, da se renovira. Da. I to je najvažniji prilaz, je tako? Naravno. Bez prilaza džabe sadrži. I onda će, osim turista, valjda i Vrščani više posećivati svoj breg. Da. Mi imamo na dohvat ruke, u stvari, planinu, je li tako? Pa jest. Planine su, u stvari, iznad 600, odnosno 800 metara geografski gledano. Iznad 800? Da. Ipak smo mi breg. Ali, zovu se da. Po zovu literaturi se... Vršačke planine. Planinama, da. Koliko ima tih eksponata pronađenih na bregu? Pa ne znam tačno, ali ih ima mnogo. Ima to mnogo, da, ja? Da, to morate i... ovog Picassa da pitate. Dobro, ali svi će oni naći u stvari, ili većina njih će naći onda stanište, bit će vraćeni na izvorište. Da, da. U Kulu, i tamo će biti prikazan. Biće to veliki poduhvat. U stvari... Ja sam mislio, to su vinogradari, mislio sam da su turisti, ali i oni su turisti ovde. Da. Ili naturisti. Rade po vinogradu. Eto kako izgleda jedan radni dan vinogradara s juga. Malo ih je izvršte, više rade ovi ljudi sa juga Srbije, ali rade. Ja sam predložio ljudima iz vršačkog turizma da na ovom Vidikovcu se umontira neki onaj dvogled ili kako se to zove već, durbin. Durbin, će pa... biti gore na Kuli. Biće i na Kuli, jel? I treba da bude. Onda ćemo durbinom lako sve da prepoznajemo u ovom ostatku Panonskog mora. Na dnu Panonskog mora. Da li je bilo to more slano, Majkoviću? Kao i druga mora. Ne znam. Bilo je. Bilo je slano. I onako sad iz ove perspektive, iz ove daljine, kad gledamo, to more je oteklo Dunavom. Tako nešto. Tako nešto, pa nije imalo drugi, neki drugi pravac. Tamo je najniža kota bila. I sad smo mi odavde sa ovim crkvama nekako u... U nivou, da. Sa ovom pravoslavnom skoro, malo je ova katolička višlja. Grad je baš u nizini. Odavde kad se posmatra. Kažite mi, a šta ste od ovih
igrača sa strane, odnosno ljudi koji će tu doneti neki novi žar, neki novi svoj način igre i mladost. Koga ste angažovali? Na koga se oslanjate? Mi smo sada angažovali 12-oricu Novajlija. Ovo drugo su sve ostatak, znači negde polovina tima je ostala od prošle godine. Sad ne znam da li hoćete po imence. Pa oni po imence, što pa da ne, nešto smo doveli od na pozajmice. Na pozajmice doveli smo Andrijanića, golmana i Železničara na pozajmicu, doveli smo iz Čukaričkog dve pozajmice, Kadijević i Brunović. Oni su svi mladi igrači. Od iskusnih igrača doveli smo Filipa Stanisavljevića, on je 35. godine, 87. godište iz Voždovca, iz Superlige. Takođe došao je Petrić Milovan, koji inače pre 4 godine isto bio naš član ovde u Srpskoj ligi, pa je kasnije otišao i bio kapiten Kabela. Petrić Milovan, Mažić, Ognjen, Štoper, Paradjina Dejan iz Novog Pazara je došao, desni bek, i doveli smo Ilić Filipa, veznog igrača, doveli smo u špicu napada Ukrajinca Evgenija Pavlova, koji je igrao pre toga u Radničkom iz Niša, igrao još nekim klubovima kod nas. Inače, on je bivši mladi reprezentativac Ukrajine, ima preko 30 nastupa za mladu reprezentaciju, onako veoma kvalitetan igrač i nešto što je onako, mislim, da pravi prevagu, tako je, špic igrač. Eto sad, možda sam nekog još... Nema nekih Kineza... Nema Kineza, došao je jedan, potpisali smo Senegalca, jedno koji je došao iz amaterskog ranga iz Švajcarske, mlad momak koji je tu bio na probi, eto, mi smo ga angažovali, mislimo da možemo... Senegalac, da, mislimo da možemo da negde napravimo... Pa lepo, i to je atrakcija, priču, na neki je, način. To je otprilike... Lepo, to je ono što je pod kapom ovog fudbalskog kluba Vršac. Neću da vas pitam, pitao sam u stvari za ove druge tehničke varijante, je li tako? Pa mi koristimo, to možda nisam rekao što se tiče ovih uslova, mi koristimo gore resurse centra Milenium i dole ove stare, je li tako, slačionice gradskog stadiona, tu si jedan deo sad nešto rušio i tu je u planu da se pravi neki novi objekt. To sam teo da pitam, imali novih tuševa, imali novih... Ne, u principu što se tiče tih dole... To je opremljeno. Dole, to je sve opremljeno, to je sve lepo funkcioniše. Dole su u principu omladinska škola, mi smo gore u Milenijumu. Aha. Ja verujem da će uskoro biti i te nove zgrade i mislim da ta zgrada će biti onako veoma dobra za sve što nas čeka i veoma dobra i za nešto više od onog što... Dobro, gradski stadion će u stvari, zahvaljujući vama, biti stecište i drugih sportova i takmičenja. Atletika isto, vidim da se trenira igra. Ali kad se kaže idemo na prvoligaški stadion, tu se i očekuje da sve bude prvoligaški. Dobijamo obrise prvoligaškog stadiona. Hvala Bogu. Hvala Bogu, u to ne sumnjam da imate dobro rukovodstvo, da imate ljude koji su u stvari iz sporta, iz te kulture. Nije neko političar pa da sad on vodi neku politiku kluba, nego su ljudi koji se razumeju fudbal. Ne traže od vas, je tako, da ubacite nekog igrača po njihovoj želji. Ne tako. Znači, vi ste samo od sebe tražim, nekad nekog ubacim, nekad nekog izbacim, ali... Da, dobro, pa to je trenerski njuh. Pa da, s obzirom, valjda, možda mi je lakše što sam na ovoj dvojnoj funkciji i kao sportski direktor i to, pa nemam Znači, vi niste Ilijev. Ja sam Nenad Milović. Da. Evo i Nenade. Lepo je to što smo se izrazgovarali onako ljudski, što kaže da narod razume, i lepo je što smo ih pozvali da dođu, i svake nedelje ćemo imati onda briefing naš, jer tako, bilo gde i bilo kad, ali uglavnom da narod dobije neku sliku, da se to sad, ne znam kako to stoji s gostovanjima, ko se javlja, ja bih uvek voleo da ima, na primjer, kako se igra u petak, ja novine zaključujem u subotu, voleo bih da imam od petka rezultat u novinama, u subotu. U principu svi rezultati su brzo dostupni. Da. Mi negde, vidim, imamo praksu da
dva dana pred utakmicu imamo te redovne konferencije za štampu i sve druge informacije. To kad je kod kuće, to se lakše proprati. Ali mi najavljujemo i utakmicu na strani sa konferencijom i utakmicu kući i sada će u obavezi je posle utakmice kod kuće da se imaju izjave i od jedne i od druge ekipe. Tako da eto, to je nešto novo. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Došla neka ekskurzija u Lalino selo i sad tako razgleda do ovamo, namo, šeta do... A Lala se tu našla da im objašnjava gde je šta, di je gumno, di je ovo, di je ono. Evo, ovo je naša crkva, kaže. A vidite, kaže, tamo na onaj zvonik imamo tako jedno divno zvono. Staro je, šta da vam pričam, to je jedan raritet, jedna velika zanimljivost i jedna retkost na svetu, razumete, jel to zvono kad lupa, ono lupa samo na primjer kad je recimo neki požar, kad dođe vladika, kad dođe recimo knez i za ostale nesreće recimo. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Ko je našminkao ovo jelo, ovu trpezu ovoliko? Našminkano sve. Sve je super. Sve je super. A ko je našminkao to? I pokrio sve jedna, ovo? Jedna fina, mlada. Fina, ali pokrio i sad ne možemo mi da jedemo. Kako? Možete, kako kroz možete. Ovaj celofan? Kako kroz celofan? Ne, lepo se. A, može da se otkrije. Si ti glavno ovo? Najbolje da pričate sa gazdom restorana, on će dođe za neki sat i po vremena. Pa dobro, pričat ćemo. A ti si ovo aranžirala? Pa nisam ja, nego kuvari. A ti si važna, ti si ovde šef ovog pa, štanda. Da. Šef štanda? Pa šta rade ovi klinci onda tu, ovi kuvari, bre, ako si ti šef štanda? Jesi iz ugostiteljske škole? Ruka. Nisam ja, ja sam iz restorana Bečkerek. Restoran Bečkerek? Da. Ne, zašto me interesuje, reko, što ste pokrili ovo, pa ne možemo da se služimo? A pokrili smo, čekamo da stignu gosti. Da. A mi nismo gosti. Jeste, kako niste. Jeli, a ko je gazda restorana Bečkerek? Vlasnik restorana Bečkerek je Milan Čubra. Čubra? Da. Poznati Čubra. Poznati Čubra, a? Da. Poznati ugostitelj. Poznati, nije Čubura, nego Čubra. Aha, dobro je. A ti si ovde, znači, izaslanik. Da. Ti brineš sad u svemu ovome. Ja brinem, dodajem hranu, dodaješ eto malo pričam i sa vama. A dobro, i to imaš ulogu tu da pričaš s nama, šta da radiš? To ti je uloga. Da. A šta si po zanimanju? Ja sam po zanimanju cvećarka. Čekaj, stvarno, vidiš. Cvećarka? Da. Stvarno, a šta to znači cvećarka? To znači... Jesi ti ovo... Jesam, da. Stvarno? E, to znači to raditi. To je aranžman. Cvećarka. I stvarno, završio si za cvećarku? Jesam, da. Imaš diplomu, piše cvećarku? Piše. Stvarno? Da. Ja nisam znao to da imam. Ali dobro, to jeste zanimanje budućnosti. Da. Sve više ima džentlmene, da tako? Ima. Nose cveće, onda ti lepo odneš, imaš auto, podneseš ko hoće
da naruči cveće, ti odneseš kući, da. Aranžiraš. Da, da. Jesi li Dani aranžirala ovdje? Nisam, ponešta, nisam. Nisi, dobro. I znači, kad god mi treba neko cveće i cvećarka, imaš svoje cveće ili... Nemam, ne bavim se time, to sam samo završila, ali ne bavim se ne bavi. Time. A čime se baviš zapravo? Pomažem u restoranu i čuvam decu. Svoju? Svoju. Pa naravno, šta ćeš. Od toga se živi, je li tako? Da. Ali dobro, i za to cveće može da bude posla. Može. Za cvećarku jednog dana. Jednog dana vidiš kad izađemo iz ove krize, jer ovo je još sad krizno vreme. Krizno vreme s ovim trpezama, pa kad izađemo, onda će moći da se radi sa cvećem. Dobro, postoji zimsko i letno cveće, je li tako? Da. Postoji. Postoji. I postoji ono koje se preko cele godine, je li tako, održava, da. I neko sezonsko cveće. Postoji. Postoji. Sve ti to znaš? Sve znam. Sve znaš, odlično, dobro je što znaš. Dobre, brini sad o ovome, nema mnogo cveća, ali... Nema. Dana nije želila cveće. Ova s buketom loše stoji. S buketima loše stoji. Kako se ti zoveš? Sanja. Sanja? Da. Ajde, Sanja, sve najbolje, prijatno. Hvala. Ćao. Mile davne, uspomene, prošli život svoj. Danas, sutra, ako vama možda ponude tu važnu dužnost, da. Ako vama ljudi ponude, sagledaju da ste vi prava ličnost, šta biste vi odgovorili tim ljudima koji bi vam ponudili jednu takvu funkciju? Prvo da kažem da sam tokom ranijih godina, dok ta institucija gradskog arhitekta nije postojala, podsjećao, ukazujući na posleratno razdoblje kada je poznati profesor Nikola Dobrović bio glavni arhitekta u Beogradu, pod čijom je, što da kažemo, komandom, inicijativom, rađen Novi Beograd, jedno grandiozno delo sada u svetskim razmerama, taj Novi Beograd je Nikola i tako dalje. Međutim, već tada su postojale neke, što kaže ovako, ideološko-političke intencije koje su možda smetale, jer uvijek postoji ta razlika između jednog stručnog stava i jednog ideološko-političkog. Znate. I tu dolazi malo do Varnićeva na šavovima, kako ja to kažem, ta institucija je ukinuta i evo sada tek pokazalo se da u čitavom tom razdoblju je deficitaran taj pojam i ta institucija iz prostog razloga što se pokazalo da oni trenutna mišljenja, trenutni zahtevi su uvijek bili jači od onih generalnih strategijskih. U ime toga saznanja i toga golemog iskustva, a gradski arhitekti su postojali u drugim zemljama isto tako sa vrlo velikim autoritetom, u ranijim, pre 10 ili 15 godina, u ranijim strukturama, kad su u RS-u postojale namere da se nešto poradi na tom pravcu, ja sam, što kaže, i tihim glasom i glasno kroz sredstva informisanja, imao sam priliku, zahvaljujući vama, vašim medijima, u Vršačkim vestima, na radiju i na televiziju u poslednje vreme, da izražavam to svoje mišljenje da je An General, nezavisno od moje ličnosti, postao kao potreban načelno jedan gradski arhitekta koji ne bi bio neki plaćeni činovničić ili bi vodio, recimo, tu uvek ljudi mešaju, što kaže, resor, da. Da on bude šef tamo nekog urbanističkog odeljenja, ne. To je potpuno inokosna ličnost, relativno inokosna ličnost, koji je direktno ukopčan sa gradonačelnikom. Ali pazite, ranije gradonačelnik je bio samo kao predsjednik opštine koji je imao oko sebe izvršni odbor i tako dalje, sad ima gradonačelnik jednu izvršnju vlast, jednu. Je tako? I ima drugačije strukturirano, a taj gradski arhitekta bi bio neka vrsta savesti, građanske savesti,
koji bi bio sa stručnog aspekta posmatrao i cenio stvari za generalnu dobit grada, znači svoje opštine, gde bi apsolutno insistirao na tome da se sklone one merkantilne neke podopštine, gde bi pokušavao da istara onu jednu, kako bi se reklo, generalno objektivnu liniju, isključujući do maksimum, koliko je do njega, da ovaj sagleda neko mešetarenje, kako se to zove, neke lične koristi i tako dalje i tako dalje, gde bi bio neka vrsta, ne neka vrsta, nego baš savjetnik prvi gradonačelnika, gradonačelnik bi direktno uticao, bi slušao njegove savjete, upozorenja. Pazite, on nije toliko da kreira koliko da sprečava zloupotrebe. Savjetnik. Koliko da, pazite, ove distinkcije, ne toliko da kreira napredak, nego da sprečava zloupotrebu postojećih direktiva, postojećih statuta, pravilnika, zakona u krajnjoj liniji itd., da ukazuje na neke greške, na neke tendencije, da bude neka tampon zona, što se kaže, između investitora koji uvek hoće da oplodi svoj kapital i da ga plasira, i strategijske dobrobiti razvoja jednog grada. Evo vidite, to je moja satisfakcija lična, da je sada i na državnom nivou usvojena ta, znači opet jedan dokaz da sam imao pravo, sagledajući urbanološku potrebitost za opštine, ne samo za Vršac, nego uopšte za sve grade. Mile davne uspomene, prošli život svoj,